krivo mi je i žao mi je što ne mogu da budem svaki dan u kući da pomognem, a potreban sam. I plus, išao bi i u inostranstvo negde da radim, da zaradim, da se voliko ne mučim sve ove godine, a ne mogu da ostavim kuću i njih invalide u kući. U kući Đurića slavu sprema Miloš, otac 13-godišnje ćerke, sina sa teškim oblikom cerebralne paralize, suprugom i taštom koje boluju od distrofije mišića. Dešavalo je se da supruga ispusti dete ili razbije glavicu, padne ona, izlupa se, razbijala je kolena, laktove, glavu, kako ružno padne negde. Sa teškom mukom Ljiljana daje sve od sebe da pomogne suprugu. Sin Branislav ima 11 godina i težak oblik cerebralne paralize. To je i najveća briga njegovih roditelja, jer nemaju novca za adekvatno lečenje transplantacijom matičnih ćelija. Briga je pojačana s obzirom da su dva deteta već izgubili. Pa, prvo je živao samo 7 dana, ono je bilo onako. Tako je pisao pismo, ja stvarno ne znam, to pismo nisu mi dali da pročitam. Kažu da je bila mlitava kao guma i nije mogla živjeti više od 7 dana. A ovo sad dete, četvrto dete, živjelo je sad 10,5 mjeseci i ona nije mogla bez kiselnika. Prebacili su je ovdje, ona je bila u Beogradu, prebacili su je za Beogradu. To sam sad znala isključiti za kiselnika. Recite mi, Branislavu treba puno nege. Šta je ono najteže u toku dana što treba uraditi oko njega, a što vi niste možda u mogućnosti zbog svoje bolesti? Pa nije mi ništa teško oko njega da uradim. Preslačim ga, oblačim ga, uspavim ga. Tako da mi za njega ništa nije teško da uradim. Sve postignem sa njega. Samo što kad sam sa njim, preko dana ne mogu baš da postignem sve poslove po kući da uradim od njega, jer više vreme provodim pred njega sedeći. Petočlana porodica živi u neuslovnoj prizemljoj kući sa dve prostorije. Jedini prihod im je Miloševa plata, koji radi tesarski posao, i 26.000 dinara koje Branislav dobija za tuđu negu i pomoć. To, nažalost, nije dovoljno. Imaju po 6 nekcija, jedna nekcija košta 6.000, za njih dve košta i 12.000 nekcije i tako dalje. I detetu, kad treba, kupujemo lekove, kupio sam inhalator, sad sam naručio, treba kiseonik, od socijalnoga nisam mogao da ostvarim. Detetu su potrebne cipelice, ortopedske, ne mogu da ostvarim. Dobijam sve napismeno da mogu da dobijem u Beogradu, u Sokobanjskoj bolnici. On ne može da ostvari u Valjevu od strane socijalnog i ustanove Ruda. Sad sam ove godine ostvario, detetu su potrebna veća kolica i dobio je posle 5 godina da ima pravo da dobije kolica. Rudo i socijalnu Valju neću da mi odobre da dobije. Šta kaže? Pitaju me, kaže, a ko će da plati ta kolica? Pa ko treba, ja kažem, ponovo ću uzeti kredit, pa neka se mučim. I ovako imam 20.000 kredita mesečno da odvajam i kupit ću svome detetu kolica. Ali neka mi kažu zašto ne mogu i što ne mogu da dobijem. Da imam pečate, imam papire da sam dobio i da ostvarivam kolica. Na 5 godina se ta kolica daju. A sad sam ostvario, prošlo je punih 5 godina i mogu da dobijem kolica, oni mi ne daju kolica. Znači u suštini gdje god se okrenete i kome god se obratite, ne ilazite na neko ni podaštavanje. Na prepreke te jest. I tako dobio sam detetu da mora da ide napismeno u Nemačku na lečenje, molim dobre ljude i molim gradonačelnika grada Valjeva i bolnicu Valjeva da mi pomognu da se
spremi dete i da se interveniše u Sokobanjskoj bolnici. Zašto ne ide dete dalje u Nemačku da treba da se vrši transplantacija matičnih ćelija i tako dalje? Znači, za njegovo stanje, za njegovu bolest, trenutno je jedino rešenje ta transplantacija matičnih ćelija. I ima problem da treba da se operiše oba kukića. Fizikalna terapija je neophodna je supruzi, tašti, a najneophodnija sinu. On često ostaje bez ove pomoći. Da li mogu da izađem u susret, da dolazi fizioterapeut kući, da može da sa taštom radi kući vežbe i sa suprugom. Detetu dozvole bude 2 mjeseca fizioterapeut da rade vežbe i uzmu mu fizioterapeuta i nema ga po pola godine ili godinu dana. I hteo sam da njemu tražim, je potrebno konstantno. Da tražim, da li mogu da dobijem auto ili do bolnice da ide dete svakim danom, osim subote i nedelje, da radi vežbe ili u dnevni boravak, kao što su me zamolili. Mogu li da dolazim u dnevni boravak da radi vežbe? Dete može da dolazi u dnevni boravak, a nemamo auta mi lično našeg, a ja sam radim, pa ne mogu toliko da izdvajam novca za put deteta, da plaćam taksi. Miloš Đurić odrekao se ponosa. Moli za bilo kakvu pomoć, novčanu, u garderobi za decu i sve ukućene. Ali nije se i neće se odreći krsne slave. Pa moramo, izvojili smo, kako smo odvajali godinu dana za to da obavimo srpski običaj, našu slavu Svetog Nikolu, a mi samo znamo kako je i koliko košta. Da moramo, kako umemo i znamo, da izdvojimo novac.